Dobrodošli u svečanu priliku Pogrebane škole. Sada će vam se predstaviti direktorka škole, Marinela Ivanović. Dobar dan svima i dobrodošli. Danas obeležavamo dan naše škole, srećamo našim učenicima kojima prvo čestitam dan škole, takođe svim našim kolegama, roditeljima i jako mi je drago što ste došli svi u ovakvom broju da obeležimo 150 godina od rođenja naše Nadežde Petrović. Zahvaljujem se svim prisutnima, posebno lokalnoj samoupravi, zahvaljujem se školskom odboru, savetu roditelja i svim prisutnim danas na ovoj našoj svečanoj priredbi. Ne bih mnogo da govorim, sve će vam reći naši divni učenici koji su u stvari ono što želimo da vidimo i koji će najsvečanije i na najveći način obeležiti dan škole. Hvala vam puno i vidimo se za nekih sat vremena u našoj biblioteci. Hvala. Velike slikarke Nadežde Petrović. Naša škola ima dugogodišnju tradiciju. Kroz osnovnu školu Nadežda Petrović, nekada Žikica Jovanović Španac, prošlo je na hiljade đaka koji su danas vredni i uspešni članovi društva, a mi se radujemo njihovim uspesima i ostvarenjima. U narednim minutima predstavit će vam se učenici naše škole. Pesmom, recitacijom i glumom. Program, kao i svake godine, počinjemo himnom naše škole, himnom Nadežde Petrović. Zatim će vam učenici drugog razreda izrecitovati pesmu Škola Dragana Lukića. A naš nastavni hor, mlađ razreda, će vam otpevati jesensku pesmu.
u školskoj klupi. Prvi dan u školu, zatim je zakasno i ti sunce jarko, što ranije možeš u prozornoj grani da prije mene i Ivan i Petar i Marko sutra ne porade. I ti mama, rano kako zore svane, u sobu utrci i suci su da ne pokrivlače, hoće se zabličem u ruci da bude prevodjače. Zove se Liđo pevač, Đerkovo Desanke Maksimović. Nakon toga slušat ćemo grupu pevača starijih razreda i narodnu pesmu Sinoć nije dolazio Đorđe. Zatim će učenica trećeg razreda pokušati da odgonete šta se desilo sa njenim raspustom pesmom Neko mi je ukrao raspust Peđe Trajkovića. I to mi je neka fora. Zgrabiše me, polu golu, prvo svora, pa u školu. Šta me ovo jadno snađe? Ko izmišlja pinice glupe? Kad mi je baš najsnađe, da mi ćeš već glupe. Šta se ovo zbiva sada? Ko mi tijesno ruho skroja? Maknuše me, u sredu hlada, ispred davno se znaje. Da li je ovo sveta smak? Ne razumem takav gest. Gledah sunca izlaze, a sada mi glupi test. Da sam žrtva podlog štose, iz spota je što se svuje. Do malo pred godin puca,
cipele me sada šure. Nisu ovu strašnu moju, od muke ću prosto pući, glumim žrtvu u hororu. Hoću kući, živi tu među nama. Ipak stiže taj svijet, opkoljena držim sama, već 100 novih uvedenja. Ja volim tešku tugu, zašto nisam ona ptica, što s jeseni leti jugu, već sam samo nastavnica. Opet malo nežnih nota koje će nam prirediti naš Horić pesmom Ljubav je to. Kakvi su glumci i pevači, naši trećaci, vidjet ćemo u skeču, a zašto on vežba? Kao i u pesmi na engleskom jeziku Of What a Lovely Morning. Otvore srce,
O ljubavi prema otadžbini će nam učenici 4. razreda govoriti recitaciju Otadžbina je moja očevina. Dobrica Jerića. Hor starih razreda pesmom Melodijom Vaganje Đorđa Balaševića. Otadžbina je naša očevina, otadžbina je naša dedovina, otadžbina je svaka čaša vina koju navrnemo našim očevima, dedovima, pradedovima i čukundedovima. Očevina je sve ono što su našim očevima ostavili preko. Brdo, polje, reka, crkva, zvon i sve što mi moramo ostaviti našoj deci. Preci su roditelji naših roditelja. Oni su sačuvali ovu rodnu grudu i njima je najveća i poslednja želja da im grobovi uvek u otadžbini budu. Otadžbina je avlija po kojoj trčimo. Otadžbina je kuća u kojoj živimo. Otadžbina je škola u kojoj učimo. Da volimo otadžbinu, da je se divimo i da je svojim zagrljem uobličimo. Otadžbina je crkva sa nasrtanim svecima i anđelčićima što lete kroz tišinu. U crkvu idemo nedeljom i o praznicima, da se ogledamo na srebrnom putiru, da orosimo dušu, tamljenu i dinu i da se zahvalimo Bogu i precima što su nam dali ovako lepu otadžbinu. Volim otadžbinu od zemlje do neba. Ona je majka i meni, i mami, i tati. Za nju svi živimo, ali ako zatreba, za nju moramo i svoj život dati.
osmehom mi razvališ dušu i pogledom mi krila daješ. Poljubcem se usana oteraš sušu, zato nikad nemoj da staješ. Možda sam sad kod neko dete, ali ja želim da večno traje. Leptirići u stomaku lete i moje srce zbog tebe sad staje. Ovaj život je zaista tako lep, zbog tebe sad zavolem ceo svet. Na nebitne stvari postaješ slep, kad ubereš najlepši sveta cvet.